to je nešto što izgleda pomalo čudno, u stvari je vrlo korisno i zabavno, je? A čemu služi to? E, to služi da nam ovako, da ispoljimo naše emocije, da ispoljimo naše neka razmišljanja, ali bez promišljanja. Da napravimo kao nekakav most da nas odvede na onu, znate, na onu drugu stranu, ili razumete? Razumem, samo se ne sećam da sam pristao na bilo kakav eksperiment. E, kad ja kažem jednu reč, dobro, vi mi date neku asocijaciju, prvu stvar koja vam padne na pamet vezanu za tu reč. Može? E, seta? Majka. Hleb. Aha. Čekajte. Ljubav. Miona. Posao. Seks? Mehanika. Mehanika. Dobro. Dobra dela. Ljudi. Deca. Marko. Marko? Ko je Marko? Marko, Mionin brat, glumac onaj. A zašto vam je on asocijacija za dobra dela? Pa jednom sam mu nešto malo pomogao, mada on to ne zna. A šta ste mu pomogli? Pa Gavra, moj brat od tetke, je upravnik njegovog pozorišta, pa sam ga zamolio da mu da šansu. A zašto ste to uradili? Šta vam znači, Marko? Ništa. Ništa? Pa mislim, dobar je čovek. Pa jeste li mu rekli da ste mu pomogli? To bi bilo sumnjivo. Jel to ima neke veze sa ovim vašim planom, oko mene nećete ništa da mi kažete. Ajde, izvlačite dalje. Opet seks. Jo, ovaj štampač samo na to misli svašta. Vidi, opet seks. Upisala sam sve. A vi možete da očekujete da će vam multifunkcionalni super brisko stići uskoro. Ne duže od 3 radna dana. Tako je. Da imate garanciju 2 godine. Hvala. Mina, kako ide prodaja? Boga mi bolje nego što sam mislila. Bravo, bravo Mina, bravo. Da. Hteo sam da popričam u vezi ove korisničke podrške, što smo razgovarali. Čekam neke nove informacije. Ne znam, jel bih htjela da idemo na ručak u tebe u pizzeriju? Jo, nemoj, molim te, znaš šta je bilo prošli put? Znam šta je bilo prošli put, ali sad je sve u redu. Veruj mi, Miona, sve smo sredili. Da, ali sa Vladom se to nikad ne zna. Miona, pričali smo, Vlada, ja, i sve je okej. Okay. Veruj mi kad ti kažem. Pa ja ne znam šta drugo da ti kažem, osim hvala. Zahvaljivat ćeš mi posle. Ako ti je nezgodno, šta znam, možemo neki drugi restoran. Ima to u blizini. Super. Ništa, vidimo se na pauzi. Ajmo, ljudi, radimo, ajmo. Ajmo, radimo. Pa sad sam očistila, pa što mi odba prljaš? Očistiš jednom u životu ovaj šank i sad hoćeš da niko ne diše, da se slučajno ne isprljaš. Ma da, Bog, da ti ostao bez mene, pa ti se gosti kotrljali ovde po smeću do ulaza. Alo, bre, šta je, bre, ovo? Šta ste svi od jutros postali pametni, bre? Onaj mali uči istoriju, ti mi sad ovde prizivaš i proničeš budućnost. Bre, čemu vam ja služim? Služiš da smetaš. To si ti od Mione naučila. O, ja tebe da ne volim ovoliko. Ja tebe ne bih trpela ni minut, čoveče. Ja sam ti gazda. Šta imaš ti mene da voliš? Pa ja mislim da je kod mene u pitanju težak oblik mazohizma. Obolela sam, definitivno. Alo, bre, ženska glava, jesi ti normalna? Ovo je objekat u kome se služi hrana. Pa šta? Nemoj slučajno da mi prenosiš ovde te zaraze i te bolesti sa sela. I reci da u buduće više ne pravimo i ne prodajemo tu debelu pizzu. Ali, dušo, jedino što imam u ovoj pizzeriji da je debelo si ti. O, nisi ni ti stišla sa naslovne strane. Molim, pa pogledaj me, čoveče, ko rumena jabuka. Šta mi fali? Šta ti fale, ti muškarci. A to si čuo od Petra, jel? A šta vas dvojica znate o meni? Samo da znaš, sliku debele pice sam stavila na internet, narod je poludeo i pita sada je li je pravimo stalno ili ne. Šta da kažem?
reci im ne. Dobro, reći ću ne, ali mi bismo imali duplo veći, mnogo veći pazar. Samo da znaš. Šta ti je? Trebala nešto. Donala sam ti papira ove za razvod. Mislim da je krajnje vreme da mi kaže šta ti je, Petre. Šta, neka rastegljiva devojka nije bila kako treba, a? Danas je 10 godina kako mi je umrla baka. To je ona baka kod koje sam živeo u Zagrebu. Kao da je bila tu negde blizu, a zapravo je već dugo tako daleko. Ne mogu verovati da je prošlo već 10 godina. Tačno se sećam te njene kuhinje gde bi mirisale te štrukle i juhica, kako bi ona to zvala, i pola reči bi govorila onako na nemačkom. Ja bi uživao negde u kutu, ono, da sedim i da ju slušam dok kuva ručak. Izvini, stvarno nisam znao. Pa nisi ti ni trebala da znaš. Ali bilo je onih koji su trebali da se sete, pa nisu. Neverovatno je kako ne možeš da zaboraviš to neko detinjstvo u Zagrebu i školu moju i učiteljicu i u tom dvorištu kako je bio neki ludi pas na kojem spava mačak. I taj njen glas koji stalno čujem, dečec, dečec, ajde, ručak je. Tako bi govorila. Za baku. Za baku. Šta je hladno? Izvini, može molim te 2 duže espresa, 100 mlijeka. Izvini, kako je tebi hladno ako tebe ljubav greje? A tebe greje trava. Što mi nisi rekao da i dalje duvaš? Ne duvam, reš, kako duvanje, šta pričaš? Hvala. Ti normalna, majke, ti čovjek pomisli sam narkoman. A ono juče u paklici? Pa je, uzeo sam joint jedan da se iskulira malo šta. Posle ću ja da ispaštam zbog toga. A izvini, kak je to veze ima s tobom? Takve da ako nas Lola uhvati, ima da nas ispuca oboje u Kaliforniju, ali u internat. Nas dvoje u internat, sami. To nije loša ideja, znaš. Tebi je smešno. Pa meni nije, zato što će da me zatvori u kuću i da me natera da po ceo dan učim fiziku. Nećeš me nikad viđati. Dobro, dobro, ajde, neću. Ozbiljno, neću. Obećam. Zove me Teča. Vlado? Da. Pa javi se. Halo, Vlado. Pa evo, sad možemo. Ajde, ćao. Šta možemo? Idemo u pizzeriju. Gde bre? U pizzeriju? Ti ja. Večinu, da. Ajmo. Čekaj, samo, sad smo poručili. Ajde, sad... Četine, požuri. Stavi ovo na mene, a posle ti ja plaćam. Tako je lepo imati nekog koga se sećaš s ljubavlju. Uvijek zaboravim da si išao tamo u školu, u Zagreb. I zaboravim da si tamo provodio toliko vremena i ne znam. Dečec. Dečec, dečec. Ručak je. Izvoli, za tebe. Šta je ovo? Reditelj, Urmaš,
Kaže da mu je drago da vas upozna. I nama. Aj. Mogu da... Kaži, Marko, kaži, Marko. Mene zanima kako ćemo mi da imamo čitajuće probe kad nemamo tekst. Kaže da ne postavljaš stalno suvišna pitanja. Pa kako stalno? Ovo mi je prvo pitanje. Ne, okej, okej, izvini, sorry. Ne razume naš jezik, ja ću vam reći da on ne priča puno. Pogotovo ne sa glumcima. Pa kako ćemo onda... Ne, okej, okej. Njegova eksplikacija. Jurit ćete kao konji, hvatajući dim u čistom vazduhu. Reditelj započinje energijom ovaj projekat. Bolje da sam ostao sufler, majke. Vi znate da sam ja rešio da počnem da živim normalno. Pa vi živite normalno. Imate stan, posao, drugare. Samo ste dozvolili da vam se ona stara rana nekako proširi i da vam napravi problem. E, pa zato sam se ja i vratio u stari kraj. Pa dobro, to je dobro, samo morate biti oprezni. A što? Pa znate, kada stvarate prijateljstva sa prijateljima, da tako kažem, vaših neprijatelja, onda to nije izlečenje, nego taktika. E, da. A ja sam shvatio da nekad ljude treba malo pogurati da bi shvatili šta žele. A što mislite o tome da ih malo pustite, da sami shvate šta žele? E, se sećate kako sam ja bio zatvoren u svoju čauru, bez ikakve želje da se otvorim prema svetu? I vi ste mi pomogli. Sećam se. A zašto mislite da ja ne mogu da pomognem nekom drugom? A da li mislite da imate veštinu za tako nešto? A vi mislite da nemam? Pa morate mi reći neke detalje da bih mogla da procenim. Znao sam da ćete to da kažete. A ja sam znala da ćete vi znati da ću ja to da kažem. Mehanika. Jao, Zdravko. Dakle, da počnemo. Skupili smo se ovde da razgovaramo i pregovaramo oko saradnje, oko te debele pice. Simče, piši. Kaži. Znači, ako sam dobro razumeo, vama se sviđa ta moja pica. To nije tvoja pica, to je i moja pica. Dobro, deco, ajmo ovako. Mi smo popisali sastojke, ali fali nam jedan. Ajmo. I samo da vam kažem, ako je stavim u jelovnik, pica je moja. To da znate, piši moja. Vi ste još deca, vi možete da popijete po sok, možete eventualno popače pizza i to je to. Ali čekajte, mi smo nju izmislili, mislim. Pa dobro, onda vi uzmite, pa onda negde pecite, pa je, ne znam, prodajte na ulici, ništa, to je to ono. Ajmo, dobro, čekaj, tečo, može ovako. Dobro. Mi ćemo dati vama taj jedan sastojak, a za uzvrat ću ja moći da napravim ovde žurku za rođendan. A ne, čekaj, polako. To ćemo još da vidimo, pa ćemo da razmotrimo, pa ćemo onda da se dogovaramo. Ali jako je bitno da pizza prođe test. Kakav sad test? Ako se niko ne otruje za 3 meseca, dogovorili smo se. Mene svakako mrze svi iz tvoje porodice, ja moram da pristajem. Sine, da ti kažem jednu stvar. Kad te porodica mrzi, znači da si dobar čovek. A i kad prebroji dovoljno para, dobit ćete i pizzeriju za rođendan i popust na sokove na razblaživanje, sve. Šta je to sok na razblaživanje? Šta će mi to? Znači, to postoji uopšte kao... Majko. Nije ona happy sale. Da, prebacite mi tog čoveka. Dobar dan.
Ja sam Iona iz Happy Sail kompanije. Kako mogu da vam pomognem? A, ako bi niste odgovorili na poruku, ja bi bio veoma srećan. A što me izbjegavaš? Nedostaje mi tvoj smeh. Ne izbjegavam, nego mi je sve to čudno. Ne poznajemo se, a dopisujemo se. Ja možda zapravo ni nisam osoba koju bi trebalo da upoznaš. Ali nismo se nikad videli. Sećaš se da nisi uspela? Da, sećam se, znaš, ali ne mogu da obećam da će to biti ove nedelje, ali vidjet ćemo se sigurno. 100%. Pa to je baš divno. Ajde, jedva čekam. Važi, ajde. Ćao. Što se tiče ručka, ne možemo da idemo. Nešto smo uvalili, ali pričat ćemo u radu. Ajmo, radimo, idemo, radimo. Možda si htjela više, ali mlađi partner je za sad najviše. Ja sam mislila da se ovo nikad neće desiti. Ali ostaješ na svom radnom mjestu, dogovoreno? Pa što bi se ti odrekao svog roba? I dosta je bilo tuge. Vreme je da proslavimo. Ajde, živa. Petre, hvala ti. Čestitam. Hvala. Partneru, plači. Ti je, majko, šta se crzaš? Pa nije rad počeo, ajde. Osta mi trauma od one socijalne radnice. Hajde, jedi, jedi, sreće. Gde ste, komšije? Hajde, upadajte, hajde, hajde. Ćao. O, gosti, dobar dan. Dobar dan. Ma, otkud vi? Pa, Fiki je išao do prodavnice i izgubio jedini ključ. Kako bre? Ajde da se igramo. Ja sam gladan. Pa ko mi je doveo ovo dijete iz vrtića? Pa ja sam. Ajde, manje priče, skidajte te jakne, bacite u torbe, ajde da se jede. Ajde. Tamo ste na ručak, došli, posle pričamo i rešavamo ključeve. Ajde, ajde. Evo ti, sedi ti tamo, sedi odmah. Ajde, majke. Ček. Uzmi ti onu stolicu, molim ti, tamo da sedim. Hvala. Svoli. A gdje vam je majk? Pa ona je otišla od tate i sada živi kod bivše ujne. Kako bivše? Pa ujak je prevario sa jednom frizerkom i sad njih dvoje imaju dete. I upaka! Dobro, majko, ajde, pusti, Boga ti daje, deca neka jedu. Jeste vi iz Svemira? Sa Zlatibora, tamo ljudi lete. Janjo, ajde, ne izmišljaj mnogo, nego jedi, ajde. A Janjo, gdje je tvoja mama? Ona je zvezda. Ja je vidim kada padne mrak. Ajde, deco, nema priče, sad se ruča. Ajde, njemu, on je gladan. Ti si najviše gladan. Evo, prvo, pa posle dosipamo koliko ko hoće. Hvala. Daj, tanjir. Evo, ovako. Uzmite hleba, salatice. Evo. Samo viljušku. Aha, evo, izvoli. Hoćeš kašiku i viljušku? Može. Kome fali šta, evo, tu ješ. Dobro, ti ćeš viljušku, jel? Da. Evo, izvoli viljušku. Ajde, salatica je tu. Ajde, prijatno. Mislim da sve ovo možda nije bila dobra ideja. Ako je to toliko para, idi, srećo. Ali to je nekoliko dana. Ćeš sigurno moći sama. O, Bože, za tolike godine sam sama. Neće mi se ništa promeniti za nekoliko dana. Dobro, ali obećavaš da ćeš da piješ lekove? Hoću. I da nećeš uveče izlaziti? Neću. E, pa nisam mogla ni da verujem da su me zvali sa tog festivala da pevam. Ipak to je nekako i mnogo para i... Čula sam noćas kako plačeš. Ti si to nešto sanjala, bako? Nisam. Probudila sam se i čula kako plačeš.
Pa mislila sam da će mi biti lakše ako budem blizu Boleta. Ali sad mi je još teže, zato što ga ne viđam i zato što mi Petar ne odgovara na poruke. Ne zvala se ja, Koviljka, ali ti ćeš biti sa Boletom. Ali ti da ne upadaš u neke nevolje. Ne brini. Putuješ sutra? Preko sutra. Nego mi trebaju dva kofera zbog garderobe. A što? Ma, onako, proveravam. Sebe radi. Pa baš jedva čekam da ga upoznam. E, pitao me već dva puta ko si ti. Stvarno? Da. Mislim da se plaši da sam luda, pa se zato družim sa psihijatrom. A što ti misliš? Pa ja mislim da sam ja oličenje normalnosti u odnosu na njegove ortake. Tu galeriju likova da vidiš. Moram da ti ispričam dok nije došao. On ima tog jednog ortaka koji sve vreme me gleda ovako. Ništa ne progovara. Ja ne smem, ja se plašim da ga gledam jer mislim da će da me urekne. Ovako, samo ovako. Brate, kažem ti, znači, izvedi devojčicu, lepo kališ, razumeš, kokice, pićence, bioskop, otkud znam, snađi se, brate, ne mogu za sve da te savjetujem, ajde. Ajde, čao. Zaviša, ovo je jasna, jasna, Zaviša. Ćao, jasna, jasna, ja, tvrdi, je. Mani, ovo Zaviša zvuči ko neki derpe, bre, beži. Znači, ti si taj doktor za vugla, a? Da. Bravo, bravo, pričala mi o tebi, super. Ti, bre, ženo, samo s nekim doktorima se družiš, a? A slušaj, bolje što si psihijatar nego da si veterinar, to mi je okej. Okay. I šta kaže medicina, je li ova moja normalna? Nije čim je sa mnom, to. Što je duhovito? Baš, da, duhovit je. Pa ume da bude i duhovit. Ume, uvek duhovit. Zna, Dunja moja, nema zabave bez tvrdog. E, znaš kako nam je juče bilo zabavno? Bili smo u pivnici sa njegovim ortacima. E, to što sam sve slušala, šta je on radio, to kad sam preživela. Čekaj, stani, ti bre veruješ one tu pajseru, bre, one pajser laže čim zine. Prvo, ja nikad nisam vukao kola. Drugo, i da jesam, nikad ne bi maznao golfa dvojku, bre, to je ispod mog nivoa. Na, Dunjica, tvrdi voli samo fine stvari. Ma ja mislim da se vidi Ivan para. Viđa mi se ovo, vidi kako je, a? Vidi se da si školovana, znaš šta pričaš. Može neki viskić? Može viskić. Sine, dođi vamo da poručimo. Jel ima ludaka po gradu? Jao, baš ih ima puno. Ja ih svaki dan srećem. I ja ih srećem onoliko. super je. Je, može viski brzo? Ajde, metni mi tu keci. Ajde, sad ćeš da vidiš kako se bude prava konopica. Ajde. Toliko si se ugojio da ću uskoro da optrčavam oko tebe. Pa šta mi fali? Šta sam pravi domaćin? Ja sam svoja reklama za svoju pice. Evo ti. Ajde. I ovako, gledaj. Kuzmeš, brate, ne meniš ogolika baba, nego ovako, brate, izbaci malo ovako šicni, malo ovako vrcni, malo vrckano. Ajde, malo tako, to. To, kako? Ajde, brate, to. Gde ti je telefon? Da? Gde ti je telefon? Šta, meni telefon, ili? Pa tamo gde je i tvoj bio kad sam ja tebe danas zvao. Deca su te zvala 10 puta, nisu mogli da uđu u kuću. Lažu je na fiki u kući i uči neke tamo grke. Vladimira, ti vrlo dobro znaš da ja na poslu ne mogu da koristim svoj privatni telefon, a sad sam morala da izađem sa njega. A jeli, a možeš da koristiš za dopisivanje, jel to smeš? Pa Mijona, pa šta je sad sa decom? Gde su? Deca su dobro i kod kuće su, a bili su kod njegovog novog najboljeg prijatelja Tome. Jeste, a da si ti normalna žena i da si pristojna majka, oni bi bili u kući sa tobom i ovo se ne bi ni desilo. Ja jesam normalna majka, ali to ne znači da moram da trpim sva tvoja izdrdavanja. I šta sad ti izigravaš ovde, a? Držiš kurs kako postati najbolja konobarica. Pa možda bi bolje bilo da počneš da koristiš šunku umesto parizera. Pa bi ti došlo neko ovde da sedi. Pa, kad bi znali ljudi da nije uvek ni parizer. Mijona, idiote jedan! Upropasti mi život! Šta radiš? Vežbaj ono što sam ti rekao! Konju jedan te, konju! Ćao, Bubi. Ćao, Bubice. Kako je bila? Super je bila. Jeli? U ovoj kući nešto konkretno da se jede ili se samo pase? Bubice, ovo je sve zdravo. Znam da je zdravo, od meni treba snaga, dušo. A šta će ti ljubavi snaga kad nemaš tekst u predstavi? E, pa hvala ti što si me podsjetila. Nema na čemu. Ne bre, stvarno, do kad traje ta tvoja dijeta? Dok ne sagradimo kuću. A? Sve da ti kažem nešto.
Slušaj. Slušam. Zvala me Ema danas. Petar joj je podigao platu i dao unapređenje. Aha. Ja sam danas tako šetala i prolazila pored Vladine i Tomine kuće i videla sam Lolu kako ulazi u taksi. Mhm. Da. Pa sam htela da ti kažem da nekako svi žive neke živote bolje, a ti i ja stojimo u mestu. Da, pazi, ovaj razgovor uopšte nije pošao dobro. Bolje da ga prekinemo odmah, veruj mi. Neću da ga prekinem. Molim te, nije počeo dobro. Bolje da ga prekinem. Ali, Bubi, meni se smučilo da govorim, smučilo mi se da čekam. Ne mogu jednostavno više. Dobro, bre, strpi se još malo. Rekao sam ti, strpi se malo, bre. Pa, strpljena sam, evo, vidiš, ali dokle više? Naš život je tako neki dosadan film. Ti mi obećavaš neke ruže. A šta dobijem? Trnje. Malo si preterala sad. Malo si neskromna. Znaš, ajde, pogledaj oko sebe. Malo si neskromna. A gde da pogledam? Tačno da se obradujem. Lepo mi je majka govorila. Šta ti majka govorila? Neko ja kad neću nikog da slušam. Ne, molim te, reci mi šta ti je majka govorila. Samo mi to reci, molim te. A bre, nije kuća, čovječe, bundeva. Da mogu da je izdeljem za jedan dan i da je izbušim. Razumeš? E, pa nisam ti ni ja pepeljuga koja će da sedi ovde, pere, pegla i čisti i da čeka. Zovi mi onu i završi tu kuću. Bon appetit. E, vrati se vamo. Gorice, vraći se vamo s mesta. Da čuješ? Kažem nešto pre nego što Ema dođe. Ali igram se. Doću. Danas je velik dan za nas. Za koga? Za tebe i mene. Ne razumijem. Običao sam sebi da neću više da pričam o tome. Ti znaš da sam ja nekad bio mali. Tata, šta ti je? Ja sam živeo u Zagrebu. Tamo sam išao u osnovnu školu. A znaš gde je to? Je li to blizu mora? Pa, blizu je. Je, blizu. I tamo je živjela moja baka. Koju sam mnogo voleo. Ti si tužan. I govorila je kako ću jednog dana imati nestašnog dečaka kao što sam bio ja. I znaš šta? Bila je u pravu. Sad si ti moj dečac. Sad kad ovo znaš, kad sam ti to rekao, sad smo otaci. Jel važi? Jel važi? Volim te, tato. Vlado, ja nisam znao da ti toliko voliš da si grliš. Ma, to Simče smisla, kaže zbog reklame, zbog marketinga, tako. Hoćeš sa mnom zbog marketinga, ja sam glumac. Hoćeš da s ovim šurakom da se zagrliš ti jedan put, a? Hoću, znaš kako ću da te izgrlim. Ima te izljubim, da te istvačem, ali samo kad platiš crtu. Dobro, ne mora da si grliš, ali. Ajde, gazda, šta ti je? Pa svi kažu da je to super ideja, samo te teško zagrliti. A, pa to su neki mionini gosti ovde došli, verovatno, da pridikuju. Ne umišljaj, nije nego je potrebno bar troje da te obgrlimo. Te ne znam što sam ja uopšte i ulazio ove tvoje gluposti. Pa zbog biznisa, zbog pazara. Aj, znaš šta je super? Slikaju se s tobom kao sa strašilom, onda dođu da se uvere da li si čovjek.
čovek ili vošta na figuru. Ajde, beži tamo, stoni se. Ajde, idi tamo nešto paja, nešto seci, grizi. Nema slane, mi se suču. E, hvala ti što si mi čuo decu. E, ono, znaš, Miona je ljuta kuris. O, zabole me baš. E? Hvala. Opa, bato. Sigazda. Gde si ti? Šta je zaboravljena prijatelja, a? Ne, mi mu nismo više dovoljno dobri, znaš. Čuiski je. Ja sam Petar Malbaš i ja sam alkoholičan. Šta je sad? Šta sam pogrešio? Mi se nikad ne smijemo na glupe fore. Mi se ne smijemo na glupe fore, čak i ako su možda istinite. Baš nikada. Htio bih da dignem ovu čašu za sve one koji nisu s nama, a mi ih još uvijek volimo. Bubi, ali ja ipak mislim da bi ti bolje bilo da gledaš one papire za plac dok Mijena još hoće da nam proda. Umesto što gledaš u taj tekst bez teksta. Stvarno ne znam ko ovde lud, majke mi moje. Ja sam lud očigledno. Janjo, ajde. Što radite to, deco? Pa ko je doneo zeca? Ja! Ja sam, našao sam ga u dvorištu. Dobro, idem sad da zovem tvog tatu da smesta dođe po njega. Ne, neka dođe moj tata, zeka je možda bolestan. Jedva se mrdao. Iva i Sreten su šerovali tvoju debelu picu na internetu i narod je poludeo. Misliš tvoju debelu picu? Gazda. Šta je, pa ti je praviš. Pogledaj ovo na Instagramu. Polugola sa Sretenom cmačicom. Pogledaj komentare. Kakva noga tvoje mesto je u Milanu. Ima tamo neka ortopedska klinika, šta li? Petre, Malbaš, trebalo odmah da znam gde si i šta radiš. Koliko je sati? Prekasno, otišao je besan i nezadovoljan. Zakasnio sam Hadžislavkoviću na dogovor. Pa kad mlada dama ima poprsje, ko kišna šuma. Uđeš i pojede te nepoznata nema. Tu si upravo. Stvarno, pica za Nobela. Odlično. Moći će da upiše srednji kurs kuvarske škole i Bog da je vidi. Dobro, da je vredi da upišem s tobom pester. Čekaj, gde ćeš, imamo problem. Rekla sam mu da ti je dete palo i slomilo ključnu kost i da si zato morao da odeš. A da ja nisam stigla da otkažem sastanak. Bravo! A on? Rekao mi je da sam nesposobna i da me ko zna zašto držiš tamo. Divo ko za skrilom leptira, jel? Pa se vrti. Pilates, divo ko za... Pilates, goat, right? Teška ti mate. Good, bravo! Thank you! Bravo, bravo! Good. Saranit će te publika. Good. Veru. Če me pitaš nešto? A kako je to biti inspektor, a? Ono, pucačina, jurnjeva i to, a? Nema toga kod mene, ali nije loš. Što? Jel te zanima? Pa gledao sam sve te emisije o tome i hteo bi da vidim kako to sve izgleda. Pa tata, zašto bi ga gasila? Evo sad i Gorica ima Instagram. Tako je, zašto da gasi Instagram? Ma sve pogrešno učiš, čoveče. Nemaš pojma. Znaš ti koliko para može tu da se zaradi? A tek na YouTube-u? Ma daj, ko može da se zaradi tu? Koliko se zarađuje tu? Dajte, molim vas. Kaži mu koliko. Po soma evra. Po soma evra. A, šta je ovo, nova životinja? Našla deca u vrtiću. Je li to ono vodeno prase, jel? Nije, Ruža, to je zec, obični zec. Pa dobro, pa zec bar može da se skuva. Pa i ti onda lepo nešto smisli i ispadni bolid, nema veze, okači to pa nam donesi soma. A šta misliš da ne mogu? Pa mislim da ne možeš. Misliš da ne mogu da to uradim, da ih razbijem? Ja mislim da ne možeš. Čujte,
Ajde se kladimo. Ajde se kladimo. Ajde se kladimo. Seci. Ajde seci. Jel možemo mi sada idemo? Kako da idete, crveni šejk?